Pozdrav svima ljudi ovdje, Daki 24 Games s nama je Mickey Games, MJ, danas ću ja igrati samo Cars, ja sam mu to dopustio, sad čekajte samo sekund. Dobro, tu su bili neki tehnički problemi. Danas ćemo igrati Cars 1, odnosno samo će Miloš igrati, ja ću da mu pomažem oko... Ako čujete neki vrisak, to će biti Ivona zato što gleda horror igricu. Da, koju smo mi gledali, znači... Ne, ja sam da običam. Izvinite što sam, to je Miloš prešao. Jel izašao? Sad će, peži. Evo, Miloš je to pogledao. Jel izašao Ivona? Ne. Pa kad će? Ne znam. Dobro, ne moraš da pričaš o tome. Mi smo se tek odvikli od toga. Znači, izvini Miloše što sam, mislim, nisi trebao da pričaš, ali dobro. Evo, ulazimo u Cars 1. Gledajte vi to, samo ja moram da vidim što se dešava. Se dešava? Ne. Radiator Springs. I da, moja omiljena pesma je The Final Countdown. Idi ti pritiskaj, zove. Evo, krenuo je, došla muzika. Nije. Joj. Stade mi srce. Joj, Ivona, sada se smeje. Mini games. Ne smijem se baš. Ne, moraš trku da bi mogli da se šapaš po gradu. Nema nešto što Ajde beži. Da beži. Znači, to ćeš. Izvinite, srce mi je stalo. Evo vidite šta je to. To se igra u 2 ili 1 playera. Sad igramo samo s jednim. A kako ste vas dvojica mogli to da gledate? Ja ne. Znači, ne znam. Moraš da ih udariš. A. I ne smije da te ugleda on. Pa šta ako me upada? Ugleda moraš da bežiš. Zato što on će pokušati da te pokosi. Ne, samo žbune. Brzo. Brzo. Bežim. Beži brzo. Bre, nije te vidio. Vidiš, kad se crveno podigne skroz gore, znači da te ugleda. Koga još nisam? Evo, spao sam. Oni tamo nisu. I vidiš, ima ih 7, a ti si tek 5. A gdje su ostali? Negde iza žbuneva. Evo ga tamo jedan. Gdje? Šta mi okrećeš? Vidiš ono tamo z. Da. Ja sam nema šanse da ne vidim. Ima! Samo to moraš brzo da vidiš. Dolazi. Neće. Još jedan ti je ostao. Ja, gdje je? Vidiš, ostalo ti još samo 1 Ili minut. zapao? Tamo je sigurno. Da je zapeo. Idi tamo da je zapeo. Tamo je sigurno. Idi tamo, tu. A možda i jeste. Nije. Vidiš? Osvritiš me. Ajde mi vidi šta me ima veze. Onda će da... Vidio sam ga! Gdje? Beži, okreni ga, evo ga, tu je. Ja imam vreme, ne. Nešto 10-6 sekundi. Evo te, uspio sam. Šta sad? Vidim. Eto, završio je ovu neverovatnu mini igru. Hoćeš iz početka ili ovako drugo? Neko drugo. Kako bi... Dobro je ovo mini igra. Dobro je ovo mini igra. Arkader. Koje sve mini igre imaju?
Idi. Jump. Ne. I ovo je super. Ova Z je super. Šta je ovo? Ne znam. Ako je nešto teško, možete doći meni. Ti što? Srski! Tek. Za njega je super. Za ovo je super. A ovo kako da meniš lepa? Može. Ovo. Prvi put igraš sa šlepom. Pa šta da radim, on ima mnogo jače ovo. On je mnogo sporiji. Ajde. Ne bre. Budi se. Znači, bukvalno ide iza njega. Vidi kako brzo radiš. Neki su više njih. Videla si. Beži. Ako se skroz ovo crveno podigne gore, onda si gotov. Kraj igre. Game over. A gdje mogu da bežim od njega? Pa da. Pa, znači ako bude skroz veliko crveno, onda mogu da bežim od njega. Ali jako teško se pobegne. A šta ako pobegnem? Sreći da pretrši. Beži od njega. Neće valjda sad da krenu nazad. Hoće. Neće. Čekaj, gdje je oni? Koliko su skrivene. Još dvije. Evo ga. Koliko? Još jedan. Za 1 minut. Nemam šanse da ga nađem. Traži ga iza bunjeva, tu su očigledno oni. Evo tamo, skroz pravo. Ne tamo bre, naći ćemo tu. Ovdje? Ne. Skroz kod žbunja. Na drugoj strani. Ovamo. Gdje smo na zove bilo? Vidiš što brzo ide? Ko? Ne vidim gdje je zove. Eno ga, vidim ga. Ja nisam ga vidio. Jeste tu. Samo da me on ne vidi i ja njega ne vidim. Uspio sam. Mogu sad ja da igram nakon njega. Možeš da igraš drugi nivo. Kako to? Hoćeš da te namestim? Ne mogu sam, znam ja. I drugi put si vidio. Okej. I već snimamo 8 minuta i 40 sekundi. Arkade. Znam. Hoćeš da te namestim? Čekaj, znam, samo malo. Samo dvonim. Čekaj, švep je mnogo bolje za to. A ne, ajde, ako budem Monimator. Jedino ovu boju nisam koristio. Šta je, ja sam koristio. Što se tiče ljudi facecama, ne znam da li ćemo... Ali ovaj put moraš da izbjegavaš i ove svetlosti koje puštaju ovi zraci. Čekaj, kako da izađe? Pa to trebaš sve da zaobiđeš. To će biti jako rizično. Nema šanse. Možeš ako žbunjeva da se tu vrpući. Vidim kako stavite to. Samo polako, Jurić. Samo polako! Ćao, čoveče. Ti možemo ovdje da se provući.
Brzo, brzo, brzo. Ne. Kad se popneš gore i on... Gdje A se što se vraćaš skroz na? Pa, on ne može ovdje da prođe. To je super. A ja nemam tamo gdje da se sakrijem. Imaš možda da se popneš tamo gore da je jedan kamion i tu ne može da te vidi da te se uznemiri. Tu ne može da se... Šta se okrećeš? Gdje je? Pa ti Eno gdje se ga, spušta? eno ga! Ne može ti to ništa. Može. Tu ti ne može ništa da se sad. A sad? Samo čekaj da on radi. I vidiš da može da se popne gore. Da, tamo da je on sad. Tu. A je ovdje može. Tu sad sad ćete nađi. Možeš da se tu skucaš u ogradu. U zivicu. Moraš... Šta bre? Ne mogu udar. Ja zaglavio sam. Mislim. Hajde sad. Ok, ovdje ne može da... Jesi vidio koliko te nema fali? Evo ovaj. Beži! Vidio me. Malo. Crveno kad dođe do vrha, kraj. Aj pusti da dođe do vrha. Što? Vidim kako će te pokosi. Samo da ga naći ovako. Raste ono crveno. Evo ga! Pusti da te nađe. Našao me. A pusti vidim kako će da te pokosi. Neću, hoću da prođem ovaj nivo. Da, i posle ćeš moći ono da to vidiš. A, ali ne može tako. To je svetlo. Može. Okej, polako kroz ovo. Ne, neću još nekak. Onak se. Vidi ga. O, besan je. Juri me. Okej, ovdje ne može. Vrati se u ono tvoje stanje skrovište. Ne. Kako da se vratim? Moraš prvo da vidiš da je on. Našao me je! To. Aj sad. Šteta. Nije ti pokosi još ne. Pa ne može. Mogu ja. Čekaj, samo da završimo ovaj nivo. Pa onda ja igram. Prvi, drugi nivo. Može? Ovdje moraš plus 8. To se čuje mamin telefon. Halo. Beži! Ne vidim se. Bro se zavuci tu. Evo. Popni se gore. Gotovo. Nije gotovo. Kaži, ajde, Nisi čao. ga probudio. Ivona, Mićo, A? zove vas, dolaze mama i tata po vas i rekli su da siđete dole, idete kod Pavla. Što? Ajde, Mićki, Kod na škole? bazen. A ne samo kod baza. Pa tako su rekli. Ajde, Mićki. A može samo da snimamo Ne, klip? krenuli su sad, rekli su odmah da siđu. Nerad nije do mene. Sječki, nemoj da prelaziš. Neću. Ajde. Ajde, Mićki. Ali morala sam da kažem. Mora se kad opet nađe. Neće. Ajde, Miloše. Beži, našao me. Stvarno? Nije. Koliko mi je ostalo? 2. I onda te nađe kad ti ostalo 2. Pa vjerovatno. Sakri se.
Vidiš, nek Koliko te mi je još zim. ostalo? 2. A gde su oni? Eno ga jedan. Gde? Šta bre? Ne možete. Ne. Eto ga. Još jedan. I sad te nađe. Samo da ga nađem ja. Ali nećeš uspjeti. Ajde, nemojte... Eno ga! Gdje? Iza! Ovdje! Gdje će vas bez veze? Tu! Jesi vidiš? Ne. Evo ga. A znam gdje je, ali kako ja da dođem na njega? Pa zabiđi ovim putem. Ajde, malo te fali! Idi ovim putem! Danilo, ne pipaj televizor. I falio ti jedan. Ajde. Loše. Evo, sad samo da se Grgi će vas bez veze. Sad ću ja. O, Ja to zbog tebe i one, ne zbog mene. evo ja sad igram ovo. Naravno sada Miki Games mora da ode. Ćao! Ćao! Vidimo se sutra. Još malo mi je ostalo. Ostane baš još malo. 5 njih su mi ostali. Bezno, dobro. Za malo da me vidi. Imamo ovdje jedan. Niko nije. Idem iza. Ovo je pametnije da se ovako ode. Lepo. Ko je tu došao? Ko je? Ostalo mi još samo 3. Da li ću uspjeti? Ili neću? Možda neću, možda ću. Da prođem toga. Ne mogu da prođem. Idem, ne. Koga? Još više. Idem. Što me zafrkavaš? Moraš tim putem. Morao sam da se požrtvujem. I istrošilo se vremena. To je
je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo skoro. Ćao!